Od 2014. godine 10. maj dan je kada se Beograd seća žrtava Holokausta. Na ovaj dan 1942. nacistički okupatori Beograda proglasili su ga gradom bez Jevreja. Na našu sreću, a na njihovu žalost, to nije bilo potpuno tačno, jer neki Jevreji su uspeli da prežive tako što su ostali u zarobljeništvu, su se skrivali kod prijatelja Srba, tako što su bili u narodno-oslobodilačkoj borbi, ali nažalost većina Jevreja je tragično stradala i to upravo ovde na ovom mestu. I zato se mi sećamo naših sugrađana i to je obaveza našeg grada da se seća tih ljudi koji su stradali u tom jednom ludilu koje je nastalo tokom Drugog svetskog rata. Zamenik gradonačelnika naglašava da je država u poslednjih nekoliko godina uradila mnogo kako bi negovala sećanje na žrtve Holokausta. Zaista možemo sa ponosom da kažemo da činimo sve da se sačuva sećanje na naše sugrađane Jevreje koji su mnogo zadužili Srbiju, koji su učestvovali u našem društvenom životu, koji su bili deo istorije i uvek su ostaći uvek deo istorije ovog grada, a koji su stradali samo zato što su druge vere i druge nacije. Vesić najavljuje da će biti realizovani projekat uređenja memorijalnog kompleksa Staro sajmište. U narednom periodu biće formiran upravni odbor memorijalnog centra, a potom će biti raspisan međunarodni konkurs za idejno rešenje. Nadam se da bi mogli sledeće godine počnemo da gradimo memorijalni kompleks, odnosno da uređujemo, jer je ovo poslednji koncentracioni kamp nacistički u Evropi koji nije obeležen. Kada sam bio pre nekoliko godina u Jad Vašemu, razgovarao sam sa njima i oni su prihvatili da učestvuju u tome, da ovo osim što će biti mesto sećanja na žrtve, na Jevreje, na Rome, na Srbe, na sve koji su stradali na Starom sajmištu, da će biti i mesto obrazovanja, mesto gde će mlade generacije učiti o svim užasima Holokausta, ne samo iz Srbije, već iz čitavog regiona. Predsednik Jevrejske opštine Beograd Aleksandar Jinkjer zahvalio gradu na tome što prepoznaje ovaj datum i što pomaže sunarodnicima da se on ne zaboravi. Ovakvi događaji nikada ne smiju da se zaborave, prvenstveno zbog budućih generacija, poručuje Jinkjer.